Marija Gička ponovo moli za pomoć jer joj se zdravstveno stanje naglo pogoršava. 11 godina preživljava pakao boreći se sa elefantijazom koju karakterišu ekstremna oticanja delova tela zbog nagomilavanja desetina litara vode u organizmu. U Srbiji se ova bolest ne leči, ni administrativno ne postoji šifra pa nije dobijala lekove. Ministarstvo je obezbedilo pregled na VMA, gde je rečeno da potrebne operacije može da dobije u Bukureštu. Međutim, Marija kaže da za lečenje u inostranstvu nema obećanu podršku iz Ministarstva zdravlja. Doktor Jokić kaže da je u pitanju novac, pita mene ko će financirati lečenje moje ili u Bukureštu, kod hirurga koji vrlo uspešno radi te operacije, ali se osjećam pokradenom i prevarenom. Jer sam odvajala i zdravstveno i socijalno u iznosu koji mi je rečeno od strane države da moram da plaćam dok sam zaposlena. A sada kad treba da mi se vrati preko lečenja, to je zatajilo. Tri puta je Marija Gička čudom preživela krize bolesti, praćene visokim temperaturama, nesnosnim bolovima, pucanjem kože, infekcijama. Lekari su joj rekli i da su joj zbog težine neophodna električna proširena kolica, ali ona tvrdi da joj iz Ministarstva zdravlja nude samo obična. A doktor Jokić smatra da treba sama da guram, bez obzira što su mi ruke u vrlo lošem stanju malaksale i jedva uspem da se očešljam. Rekao je da bi mi možda još mogao da provuče kroz administraciju ili već šta obična kolica, ali za ova, pošto suviše tražim, ne može. Punih 11 godina Marija Gička ne može da izađe iz bolesničke sobe čak ni dok upatila u svom stanu. Kolica su joj neophodna ne samo da bi ustala, već i da bi što pre posetila očnog lekara zbog jako oštećenog vida i ginekologa zbog ozbiljnih ginekoloških problema. U Ministarstvu zdravlja tvrde da rade na rešavanju problema i da im je neophodno još vremena. Administrativno treba da u skladu sa pravilnikom o slanju pacijenta na lečenje u inostranstvu, s obzirom da ta bolest kao takva nije predviđena pravilnikom, ali postoji mogućnost da ako se radi o izuzetno retkoj bolesti, da se obezbedi omogući da pacijent preko Republičkog fonda, odnosno sredstvima Republičkog fonda, ode na lečenje u odgovarajuću zdravstvenu ustanovu. Obećavaju i da će Marija Gička dobiti električna kolica.